Kad čovjek zasedne na vlast, on se potpuno pokupi. I izgubi i najelementarnije kriterijume koje možda dotad imao. Imao naša stara izreka koja kaže daj čovjeku vlast pa ćeš da vidiš kakav je. E to sad vidite u ogledalu. Dakle, oni misle da njih ni zagađenje, ni koronavirus, da ništa im ne može, da će oni večno ostati na vlasti, da je najbolje da opozicije nema uopšte i da oni vladaju slobodno, jer oni su svu mudrost ovog sveta popili, ne čitajući ni jednu knjigu, i donose ovom narodu dobrobit onako kako je oni vide, a kako je njemu i da li to Srbiju čini onakvom kako ona zaslužuje, da bude njih ne interes. Moje pitanje njima je vrlo jednostavno, bazično, prosto. Je li ovo Srbija koju vi želite i u kojoj želite da vi živite i vaša deca? Ova Srbija, farme, zadruge, prostakluka, nasilja, ispiranja mozga, zabranjivanja slobodne reči. Pa vi ste, Ivane, morali s jedne televizije da odete zato što vam nisu dali da kažete ono što mislite. Dobro, da. Dakle, stvar je sasvim pala na dno. Na najprostije se činioce razvilo. Nije to pitanje da li smo mi za jednu stranku, za drugu stranku, za jednu politiku ili za drugu. Nego neko sistematski hoće da nam oduzme pravo da mislimo svojom glavom, pa makar to bilo i naopako. Imamo mi prava da mislimo i naopako, naravno, ako time nikog drugog ne uznemirava. Tako. Kao što oni nemaju pravo da naturaju svoje drugome i da mu ne dozvoljavaju da on čuje i nešto drugačije mišljenje, različito i da sam odluči na koju će stranu.